30-ak generacija nekadašnjih učenika specijalne škole Bubanj okupili su se kako bi obeležili godišnjice mature. Mnogi od njih se nakon završetka školovanja nisu videli sa svojim vršnjacima, te su ovu jedinstvenu i lepu priliku iskoristili da se podsete na školske dane. Bojan Đokić je u školi Bubanj proveo 12 godina. Školovanje završio 1986. godine. Posle 32 godine ovo mi je prvi put da ovde dolazim i proslavljam jubilej. Ovde ima puno mojih drugova, mnogo ih je došlo, mnogo sam srećen, neke nisam video preko 30 godina, neke vidim prvi put posle 30 godina. Ja verujem da može biti organizovano, nadam se da će za 10 godina ponovo biti organizovan jubilej, to bi bilo zaista divno da ponovim ovakvo druženje. Ima učenika, mojih bivših učenika, koji prvi put vidim nakon 30 godina i pravo iznenađenje i doživljaj i za mene, ali kako vidim i za njih. To je i prilika da upoznaju sebe dokle su stigli, a i utisci su takvi da su mahom od njih zapošljeni i uspešni ljudi. Osnovali porodice i najveća radost je što i saznanja vidim da su njihova deca zdrava, da govore i da su i oni srećni, a i mi smo isto. Okupljanje je organizovao Savez gluvih Niša, a škola Bubanj pomogla je da se to realizuje. Posebna nam je čast što imamo priliku da uvažimo naše bivše učenike. Ovaj dan je poseban za sve njih, za puno generacija i imaće priliku da vide koliko je ova ustanova napredovala od trenutka kad su oni završili svoje školovanje ovde kod nas. Za 65 godina postojanja veliki broj učenika je izašao iz škole Bubanj. 30. generacija đaka će nakon posete školi druženje nastaviti na proslavi u restoranu. Kažu, bit će ih više od 300.